jednoj od najvrednijih investicija u Novom Sadu, Bulevaru Evrope, koji je, kako kažu, ponos i dika gradskih vlasti, nema mesta predviđenih za kontejnere. Te kante za smeće sada zauzimaju parking mesta ili su na zelenoj površini, a neretko se nađu i nasred saobraćajnice. Postavlja se pitanje ko je za to odgovoran. Neki bi rekli neuobičajena situacija, ali stanovnicima Bulevara Evrope i okolnih ulica ovo se često dešava. U nemogućnosti da izađu sa parkinga, primorani su da uklone prepreku, koja uglavnom završi na kolovozu. I dok kontejneri zauzimaju parking prostor, oni koji ih ne pomere moraće da stoje u desnoj kolovoznoj traci. Jednostavno bi trebalo obezbediti mesto gde bi ti kontejneri trebali da stoji, gde im je zapravo mesto, da niko nema slobodnu volju da ih pomera, da bi parkirao svoje vozilo, da završavaju na ulici ti kontejneri. To je stvarno ružno. Trebamo da obiđemo taj kontejner koji se nalazi negdje na površini, na sredini ili na prvoj traci od bulevara. Onda mora se izaći iz automobila da bi se parking namestio na pravo mesto gde stoji kontejner i onda se vraćaš u automobil, krčiš saobraćaj. Kad vetar duva, dešava se čak i da ih oduva na sredinu bulevara. Dakle, mu ugrožava i saobraćaj. S druge strane, obzirom da je na zelenoj površini, ni to malo zelenila nemamo ispred zgrade. Ovo je problem koji postoji od kako postoji bulevar i od kako mi ovde živimo. Stanovnici tog dela grada strahuju da bi zbog naizgled bezazlene situacije moglo doći do najgoreg, jer oni koji ne prolaze često tuda ne očekuju kontejnere na putu. Prema rečima stanara, Čistoća redovno odnosi smeće sa Bulevara Evrope, ali u tom preduzeću kažu da nisu nadležni za definisanje prostora gde će kontejneri biti postavljeni. U javnom preduzeću Urbanizam ističu da se ranija praksa koja je podrazumevala da izdavanje urbanističkih uslova sadrži i mesta za postavljanje posuda za odlaganje otpada pokazala neefikasnom, te da je doneta odluka da se ti uslovi izdaju za svaku lokaciju posebno. Postoji jedan katastar koji sadrži sva ta mesta u celom gradu i on će se sad popunjavati spram para. Spram para kojima raspolaže grad u smislu, to nije samo pare za izradu dokumentacije, nego i za uređenje tog mesta i održavanje. Rakić dodaje da je prioritet izrada plana za postavljanje podzemnih kontejnera, koji bi se jednog dana mogli naći i na Bulevaru Evrope. Dok čekaju da se to realizuje ili bar pronađe mesto za postojeće kontejnere, građani bi trebalo putem mesne zajednice da se obrate Upravi za komunalne poslove kako bi se njihov problem našao na listi prioriteta. Nastavljamo priču o bezbednosti saobraćaja. Gosti razglednica su Zoran Alimpić iz Agencije za bezbednost saobraćaja i Siniša Bubnjević, član Gradskog veća Novog Sada. Dobroveče, dobrodošli u razglednicu. Dobroveče. Gospodine Bubnjeviću, hajte napred da odmah prokomentarišemo ovaj prilog koji smo malo pre videli. Dakle, na Bulevaru Evrope kontejneri se neretko nađu i na samim saobraćajnicama. To definitivno ugrožava bezbednost saobraćaja. Nije, nažalost, samo Bulevar Evrope, u pitanju ceo grad je u opštem haosu, baš što se kontejnera tiče. Nekada su imali dobar običaj da im definišemo mesto, zato čak je bilo ozidano ili ograđeno ili se nalazilo unutra zgrada, dvorišta i bilo čega. Nažalost, pojavom takozvane divlje gradnje, odnosno nekontrolisane gradnje u gradu Novom Sadu, primanjem svega i svačega, legalizacijom, što je inače najveći zločin u ovoj zemlji, koji je izmišljen unazad 20 godina, došli smo do toga da nemamo dovoljno parking mesta, da kontejnere guramo na zelene površine, na parkinge, na puteve i tako dalje, što nije nemoguće rešiti. Upravo jedan od načina je postavljanje podzemnih kontejnera, ali nije jedini. Postoji definicija kako i šta treba uraditi, znači na koje mesto može da se skloni. Normalno, moramo užati ako je površinski kontejner i deo ili neke zelene površine ili parkinga. Hoće kako da ne. Mi jesmo krenuli, međutim ne dovoljno. Problem je u tome što, recimo, kad se primaju ti isti objekti, dakle, uslovi se izdaju na jedan način, a prima se sasvim nešto drugo. Zgrada obično nema 3, nego ima 5 spratova i nema 30, nego 50 stanova i nema ni jedno parking mesto i nema mesta za kontejner. Na kraju dobijemo kvartove koji su potpuno nehumani za život. Dobijemo kanjone koji su potpuno nehumani za život. Nemamo dovoljno mesta ni za parkiranje, ni za kontejnere, ni za šta, ali eto, gledamo da to kao bude jeftinije, pa onda nekako kompenzujemo, u stvari sami sebi činimo zlo. Ali jednom ćemo valjda doći. Hajde da se vratimo na ovu priču o bezbednosti saobraćaja. Gospodine Alimpiću, Agencija za bezbednost saobraćaja je tokom februara i narednih dana
će organizovati skupove u lokalnim samoupravama. Jedan takav održat će se sutra u Novom Sadu. Šta to konkretno znači za bezbednost saobraćaja u vojvođanskim gradovima? Pa ovo što vidjeli je dobar uvod ono o čemu ćemo pričati sutra u Novom Sadu. Znači, sutra 29. februara u velikoj sali Skupštine grada biće održan skup koji organizuje Agencija za bezbednost saobraćaja u saradnji sa Novosadskim savjetom za koordinaciju poslova bezbednosti saobraćaja. Na taj skup su pozvani predstavnici svih 45 vojvođanskih opština i upravo su ovo teme koje bi trebale biti delegirane kako da lokalne samouprave prepoznaju probleme u saobraćaju i kako da reaguju da bezbednost u saobraćaju za sve učesnike u saobraćaju bude znatno veća. To je jedno zakonom o bezbednosti saobraćaja povereno ovlašćenje Agencije za bezbednost koja je to krenula da realizuje. Imali smo već 2 skupa, jedan u Beogradu, jedan u Boru juče. Sutra je 3. skup, predstoje nam još 2 skupa u Kraljevu i u Nišu, gde okupljanjem predstavnika lokalne samouprave upravo očekujemo da ono što je do lokalne samouprave preduzmemo, pomognemo i da pokažemo najbolje primjere kao što to jeste primjer Novosadskog savjeta za bezbednost saobraćaja, kako bi nam svima bolje mnogo bilo u saobraćaju. Jesu li to samo usmene smernice ili će se na tome nešto konkretno raditi? Pa svakako nisu samo usmene smernice. Činjenica da je u 2010. godini, nakon početka primjene zakona, bilo 660 poginulih, a da je proteklom 2011. godine da imamo na području Srbije 728 poginulih lica, je nešto što nam pokazuje da su nam prvi efekti zakona značajno ublaženi i da smo počeli ponovno se vraćamo na tendencije koje smo imali pre donošenja ovog zakona. Opet smo negde na početku. Ali Novi Sad je dobar primer kada je reč o bezbednosti saobraćaja. U 2010. godini Novi Sad je prvi osnovao Savet za bezbednost saobraćaja i prema zakonu 30% od naplaćenih kazni sliva se u gradsku kasu. Kako se troše ta sredstva? Upravo tako. Znači, Novi Sad je prvi grad koji je osnovao to. Gospodin Alipić je od samog starta zajedno sa mnom u tom istom savjetu. 30% od naplaćenih kazni na teritoriji grada Novog Sada raspolaže upravo Savet za koordinaciju bezbednosti saobraćaja u gradu. A evo, nas dvojica smo predstavnici tog istog. Zakon kaže da mora da postoji telo koje će da radi nezavisno od same gradske strukture i to je ono što mi u Novom Sadu zaista radimo. Nažalost, pojava u dobrom delu mesta u Srbiji je da se taj novac jednostavno prelije gradonačelniku na izvolte i onda on izasfaltira nešto malo ulica, nešto da podeli policiji i završi posao. Kod nas se ti novci troše znatno drugačije. Dakle, intervenišemo, pošto 50% tih sredstava mora da se upotrebi za poboljšanje uslova na samom putu. Znači, fizički, da li je to saobraćajna signalizacija horizontalna, vertikalna, da li je, recimo, ispravljanje nekih nedostataka, promjena režima, bilo šta. Znači, fizički potrošimo na takvu problematiku, a druga polovina ide za prevenciju. Znate kako, mi smo stava da treba da se bavimo prevencijom i da treba da ukazujemo ljudima na eventualne greške i da sprečimo da dođe do nekih neželjenih stvari. Ali kako uticati na svest onih nesavesnih vozača koji ne prilagođavaju brzinu, pešaka koji pretrčavaju van pešačkog prelaza na crveno svetlo po bulevarima? Kako se taj problem može rešiti? Da li je to školama? Kombinacijom tehnika, evo, jedan deo se da kaže, jedan deo će, znači, pre svega edukacijom, to je upravo ono što mi radimo, znači, pokušamo da obrazujemo decu, kupujemo, odnosno nabavljamo knjige, biciklove, podučavamo, organizujemo, konkretno za 2 meseca biti organizuje skup nadalju, gde ćemo učitelje da podučujemo o tome šta i kako treba da objasne deci. Ono što je negde zaključak jeste da je prevencija izuzetno bitna, ako ne i najbitnija u ovom problemu. Novi Sad je u tome daleko odmakao. Napravljena su istraživanja identifikacije opasnih mjesta na području grada Novog Sada. Napravljena je studija upravljanja brzinama u gradu Novom Sadu. Vidjeli ste, svedoci ste da imamo zone koje su obeležene kao zone 30, zone usporenog saobraćaja. Uskoro ćemo imati zone u kojima će biti obeležene zone škola i to je ono čemu Novi Sad teže. Ono što nas očekuje upravo istraživanje jedno u kojima ćemo utvrditi kakvi su rizici ponašanja i kakvo je ponašanje učesnika u saobraćaju u Novom Sadu i sve to kao uvod u izradu strategije bezbednosti saobraćaja grada Novog Sada. Sada smo samo otvorili ovo pitanje, ali svakako da je ono diskutabilno i da se o njemu može još pričati i da ćemo pričati. Hvala vam što ste bili gosti Razglednica. Hvala vam.